Fratta Rogendon. Svaka čast gdje nađe ovo. To samo ja mogu reći šta drugo. Eto, Ljiljo, pohvalat ćeš me šefcu. Hvalat ću, baš te pohvalat. E, nemam ti šta hvala kad je šefca nezadovoljna sa tobom. Mora to neko reći. Gdje su nam tanjurići i nož? Pa, ti ako hoćeš kakav efekat od fale, pošalj mog muža, nek te pošalj. Jo, bo, da ti noćim sa šefcom i sve će biti...